sen kirjoitin paperin. Fala, kurcu, na udarcu! Eto ću osmo u slanu vodu. Pa ne križa pet puta brža koći. Reče mi ja, pazi, meni 46, sada živiš 20. Da. I da ga ne farbamo, neće ni dođe. Ne možeš da to farbamo. Tako je. Kako stari, še više želi za život ovdje? Ja je već sad nema. Čini ti se. Ma ja ti kažem, vidi. Ja još 4 godine izgovorio čerke na studiji. To sve kako mogu. Pa ko se da je udaš, no, ne, pa da čuvaš u ruči, je, da se igraš s njima. Ja to da dočekam neću. Nema veće blago od toga. Ovo čekam nema od nama sudeća. Ovo je posvećeno na ovom sviđu. Tako, to je jako brak. Na mogu onkologiju kad se stalno nešto dešava i gdje se istražuje sve. Ja nemam namjeru, kaže da su daje. Ovo li to, kaže je to da su daje. Meni bolje, to je stvarno. Ona se zaljubi. I kaže mi to. Kaže, mora da nas